obzirom da mi treba malo manje vremena za ovo. Aha, prvo piletinu. Kaži kako ti kažeš. E, ovako, kak je pre nego što počneš. Sa nama je Ruža Rupić. E sada, treba te najavim i kao pevačicu i kao, kako se kaže ako imaš te vlogo, ti si vloger? Influencer. Ajde, budemo naš modern. Influencer. A, sad influencer. To znači, imali smo priliku kada su nam bili ono dvoje divnih mladih ljudi također da nam objasne, ali evo možeš ti da ponoviš, šta znači influencer? Pa influencer je osoba koja se negde bavi YouTube-om i društvenim mrežama. Mm-hmm. Znači osoba koja je na društvenim mrežama, koja se bavi time i tu vlada. Tu vlada, u suštini. Kada neko nam piše, ako želi da dođe neko od ovih starih generacija, onda to bude ili telefonski ili pišu pisma ili na Facebook stranicu, pa tamo. A za tebe su mi najviše pisali na Instagram. Pa, zato što Instagram... Kad ćeš da zoveš Ružu? Da. Pa drago mi je da su pisali, drago mi je da mi se dopalo to što sam bila ovde. Oj, pa negde Instagram je negde mreža gde ja vladam. Evo, sad ću skoro 300.000 i baš onako... Tu sam, da, tu sam. Tako je ovde malo da te stavim, možda mene proste brojevi. Jo, ja mislim da se mi pratimo od ranije. Pratimo se mi od prošlog puta, ali sad pa idi. Ajde ti sručo, da im kako vi to radite. Ćemo da mi napravimo mali, prema što pređemo na kuvanje, ovo što malo manje znam. Ja ovako podignem gore, da mi izgledamo onako i mršavije i sve. I zato ide na Instagram, ali moj praktično žena. Pa sad ti imaš dosta pratilaca, dosta ti je. Šalim se, naravno. Ništa, šta mi imamo danas ovde? Imamo piletinu sa spanaćem i sirom. I imamo da pohvajamo tikvice isto sa kačkavalja. Ma, za neko ko ne ume da kuva, ti si odabrala poprilično onako zanimljive recepte. Oh, pa jesam. Pa mislim, zato što ja negde gledam da to se bude dijetalno, što bi negde držalo ovu stranu. Ovo je nešto ipak malo masnije, malo jače. Ali ja ću se negde više držati ove dijetalne strane. Dobro, sad preleto da svi. Jo, da, znači, pričaj mi o tome, znači, hoću da umrem već dve nedelje. Ništa, ovdje imamo spanać, imamo piletinu, imamo sitan sir, imamo kačkavalj, dobro, ulje, so, biber i ostalo. I ovdje imamo, ovo ćemo posle. To ćemo kasnije. Ajde, prvo ćemo ovdje. Prvo stavite, to jest prvo vam treba tiganj i treba vam da uključite šporet. I stavite... Ulje malo. Malo ulja. Dobro. Nećemo puno jer ipak vodimo računa, dobro. Ovo nam je dosta, ja mislim da će nam biti dosta. E-spanać. E-spanać. Koliko ima tu spanaća otprilike? Pa ovdje ima jedno 150 grama, tako nešto. I samo si ga oprala i sitno isickala i to je sve. Jeste, samo to. Čemo da ubacimo sve. Stovi slobodno, on će onako da brzo spasne. E sad, zanimljivo mi je ovdje što piletinu stvari se napravila kao što smo mi jednom pravili, to ti nisi možda vidjela, krompir ovako smo zasekli pa smo punili. E sad si to napravila sa piletinom. Jeste. Samo si ova... Znači ćemo posle da punimo tu piletinu. Odlično. Znači da bude mnogo ukusno. Znači nisi skroz do kraja isekli, nego do pola. Nisam, ne, samo da bi ipak bila u jednom komadu, ali da može da uđe to punjenje jako lepo. Dobro. Ništa, ja ovdje pravim spanać, to je stavila sam ulje, stavila sam spanać i sad ću ovo malo da izdinstam, poslije da dodamo malo vode da bi to sve bilo malo bolje. Hoćemo odmah. Da ubrzamo proces. E, pesma ti je izašla pre otprilike mjesec dana. Jeste. Treća po redu. Jeste, treća po redu. Joj, pa vrš. Znači, stvarno je nastalo, mnogo sam oduševljena sam šta je pesma uradila, s obzirom da je to negde ono, tekst je, mogu da kažem, moj biografski. To se vodila polemika sad, kako ti je tekst biografski, imaš 16 godina. Tekst mi jeste biografski, pa se zove Nisam nedodirljiva. I negde, ja sam ranije, kad sam furala imidž sama sebe, dovoljno tad sam furala, sam bila solo, tako nešto, pa mi se to baš i nije dopalo i sad hoću malo da furam neki drugi imidž, tako da sam snimala pesmu Nisam nedodirljiva. Mogu da kažem da je publika oduševljena. Znači, IDJ je pokidao sa spotom, ja sam umeđu vremenu, dok se mi nismo videle, postala i zaštitno lice digitala. A jel? Tako je. Tako da, IDJ je pokidao sa spotom, pesme je iskidala, generalno cijela ekipa je pokidala, koliko sam shvatila. Tako da je pesma pokidala. To mi zanimljivo je ta nova terminologija, mlagi. Ja mogu svi redko što više razumem. Brr, brr, to znači be right back i tako neke slične stvari. I sve kada onako je, ovo je iskidalo, ovo je pokidalo, ovo je vrr, čekaj, IDJ, digital. Draga, moram prvo da budem koncentrisana, da mogu da prevedem ovom mojoj generaciji. Da te pitam, jo, nisam šta plakala. Hoćeš keksiju? Ne treba, ima može ovako. Ja sam moderno žensko. Ćemo ovo još da dinstamo i smo ga izdjetali. Dosta. Ajde, da ga skinemo, čekaj, da isključimo šporec. Dobro. I ovo ćemo sad da dodamo u ovu činiju sa sitnim sirom. Dobro. Znači, tu dodajemo spanać iz ove istiganja.
Ja ću se rastavim ovdje, ne mogu da stavite nikako na toplu ringlu. Jer to ovo ću staviti tu za ovo kasnije da se zagretam. I izmešamo spanać sa sitnim sirom. Dakle, ja da nastavimo pesmi, ništa, oduševljena sam kako je prošla. I koliko sam shvatila, nisi nedodirljiva više. Nisam više nedodirljiva. Evo ja ću sad da razvežem konkurs, jel te, svi muškarci koji gledate ovo, slobodno mi se javite. Pazi, ovo ti je vrlo gledana emisija, sad ćeš imati navalu na kakvu. Neka, može, s obzirom da su do sad bežali od mene, može, slobodno, da. Znači, menjaš imidž, sad si nedodirljiva. Ne, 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 sad nisam, pa nisam nedodirljiva, sad sam bila sama sebi dovoljna. A, sad više nisam. Sam shvatila da mi se to baš tako ne dopada. Da je malo previše usamljenosti. Ma previše, da, sad previše. Dobro, a znaš šta, ljudi kada gledaju tako neko ko je popularan, pogotovo na društvenim mrežama, misle da njima sve idealno, u stvari. To je jedna velika varka koju društvene mreže generalno daju. Mislim, ja sam vrlo dobro svesna toga da negdje mi svi na Instagramu izgledamo savršeno, mi smo svi, imamo savršene živote, stalno smo na nekim lepim mestima. Događajima, dakle. Događajima, snimanjima i tako nekim stvarima. Ali zapravo, ono, na kraju dana, kad ti nemaš s kim to da podeliš, ipak shvatiš da nije to baš tako sve. Nije to suština. Nije to suština. Koliko god, mislim, ja kažem, meni je moja karijera jedna od najlepših stvari koja se meni u životu dogodila i ne bih svoju karijeru menjala ni za šta. Ali ipak i meni na kraju dana, ja sam, a šta će mi to sve ako ja nemam to da podelim ni sa kim? Tako da ipak treba. Da, i druženje i sve ostalo. Ima dobre drugarice. Ili ima tu među vama neke surevnjivosti? Da li se vi međusobno poštujete ili gledate da zabodete kako koja koja? Pa, znaš kako, ja se najviše družim se i sa mojim koleginicama iz YouTube strade. Ja samo moram da prekinem na sekund. Sad ćemo da napunimo piletinu. Sve ove otvore što smo pravili. Dobro, sad ću ja ti pomognem sa ovom drugom da bismo dobro uradile. Znaš kako, ja se družim i sa drugaricama, da kažem, s YouTube-a, koleginicama. Koje su to drugarice? Sam, mi to ne znamo. Pa, na primjer, Vavana, Vanja Veljić, Lea Stanković, moja Lorin, koja je meni moja najbolja drugarica. Ona devojka živi u Zagrebu i nas dve, nažalost, se ne vidimo toliko često koliko bi možda mi htjele da se vidimo, ali smo jako, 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 jako bliske. Dobro, znači, ipak ima tih momenta. Ima, mora da ima. Pa ne bismo ni svi mogli da smo samo na telefonima konstantno. Ne bi valjalo, zato pitam. Ne bi nikako valjalo, ja se apsolutno slažem. Ništa, ako ćemo mi da stavimo ovu piletinu u tiganj. Dobro, ti si spretna da ti kažem. Samo što ne radiš puno po kuhinji, što opet kažem za tvoje godine. Joj, ja i kuhinja. I ne treba ti. Ali do sad si sve uradila kako treba. E, dobro. Ja sam zaboravila da posolim piletinu. Pa sad može da se posoli sve zajedno. Može i pre toga, ovo je zareza, ali može i kasnije. Da, može i malo kasnije. Čekaj, opet da uzmem dobro. Hoćemo malo bibera da stavimo? Hoćemo, malo da ga začinimo. Ne, malo više, pošto nismo stavili ni u... Tako je. Mnogo smo pričale. Mnogo smo pričale. Pa tipično žensko. A dobro, da. Znači, žene, ako kuvate, nemojte da kuvate s drugaricama ili prijateljicama, jer to neće izaći na dobro. I sad, na kraju je kačkavalje ili kada? Na kraju je najlepši deo, da. Ja inače ako božavam kačkavalje, božavam sireve generalno. Znači, meni kad kažu piletina sa 400 sira, ja sam u sezonu, daj mi to. To ti je omiljeno, jel? Da, to baš volim. Ovo je čedar. Ovo je čedar i čedar obožavam, tako da ću malo više da ga stavim. Stavi slobodno. Jer, mislim, kad je val neke maske imao, a i ovo generalno nije toliko mnogo, da kažem, nije masta mnogo stvar, nema ovdje sad ne znam čega, to je piletina, sir, spanać. Pa, u suštini, ako je bez hleba, sasvim je dobro. Da, bez hleba i pričam, jer ja sam, na primjer, hranim bez hleba i... A da, jel? Tako da. Aha, dobro, izvoli. Si se ja pomakla? Izvini, nisam strašna. Nisam strašna, Runda dva, idemo. I evo, pre nego što ubacimo ovo, ja sam ovo već spremila u napred. Tako da vidite da nije, da ruža ne peva, samo ruža ume i da kuva. Daj, ružice. Uglavnom, mesi ruža, ruška ovde. Wow. Sad ovaj ću staviti na drugi tanjer, pa ću sačekati ove sireve da staviš ovde. Da, pa ćemo onako, da, može da govorimo. Upotpuniti. E, sada. Sada prelazimo na drugi deo. U pitanju su pohovane tikvice, ali ovaj put sa kačkavaljem. Opet smo, moramo sira. Ja volim sir, tako da mora sir da bude. Dobro, dobro. Dakle, šta imamo? Imamo tikvice, imamo kačkavalj, imamo naravno jaja, brašno, prezle. E sad, tikvice su ovako tanko isečene. Možete nožem, ali pazite, a mi imamo... Pazite da iz ne isečete prste. Da, svakako. Ovo, ništa. Šta radimo? Danas ćemo malo da kažem, da bi jednako izgledalo jako lepo. Hajde. Znači, uzet ćemo ovaj tikvicu. Ja ću ova dva jajeta ovdje da razbijem, može? Naravno. Znači, postavit ćemo tikvice ovako, da bude jedna preko druge, ali... Kao krst. Kao krstić. I stavit ćemo kačkavalj na sredinu. I onda ćemo da zamotamo sa ove strane, sa ove strane, ove strane i ove strane. Ovako. Kao paketić si napravila. Kao paketić, jeste. Dobro. Pa ćemo onda to da ubacimo prvo u brašno.
jer ćemo da ispohujemo. Jasno. Znači, ulje smo zagrejali. Ulje smo zagrejali, jeste. Evo, mutim. Samo ti polako. Onda ćemo sve ovo zajedno da ubacimo u jaja. Dakle, kao kao bismo i mesi stavljili. Pa jeste, mislim, najobičnije pohovanje, ništa sad spektakularno. Dobro. I onda ćemo da ubacimo sve ovo zajedno u prezle. Tako je. Vidi, jednog dana, ne u tako bliskoj budućnosti, kada budeš imala decu, porodicu, ostalo, bit ćeš i dobra mama i dobra domaćica, uopšte ne sumnjam. I to na kraju, malo ga više uvaljate u prezle, ja sam se malo zeznula, i to na kraju treba da izgleda ovako. Evo, tu si već napravila neko napred. Jeste, tu sam već napravila, pa evo stavit ću i ovaj ovde. Možemo odmah ulje, da se brže. Možemo. Ajde. Ajde. Pazite da vam, pošto je ovo treba da bude puno ulja, pazite da vas ne ispeče, kao što sam se ja ispekla malo pre. Evo. Jao, što ovo dobro izgleda. Boga mi izgleda odlično. Boga mi. Kad se taj sir iznutra istopi, biće to. Dakle, ovako, želim da ponovim. Jedna tikvica preko druge, krst, na sredinu ide sir. Tako je. I onda presaviješ. Evo. Ja sam se sva uprljala, ali kao i prava domaćica. Pa normalno, pa šta sad? Ne možete da budete domaćica ako se niste uprljali. Apsolutno. Ali možete da budete lepo obučeno žensko u kuhinji. Evo, ja dokazala. Jel da? I ti, draga. Nas dve smo dokazale da možete da budete lepo žensko u kuhinji. Jel živiš sa roditeljima ili sama? Joj, trenutno sam, mislim, živim sa mamom. Živela sam i sama jedan period. I to se po moje kuvanje nije baš slavno završilo. Ovo je s obzirom da sam se hranila, gde sam stigla i šta sam stigla. I onda sam se ugojila, tako da nemojte to da radite, spremajte hranu. Trenutno sam sa mamom, tako da mi mama onda sprema piletinu i tako te neke stvari. To je najbolje. Pa, mislim, ja se dosta hranim dijetalno. Gledam da se baš hranim onako zdravom hranom, jedem puno mesa, puno proteina, sireve, salate dosta i tako neke stvari koje su dobre po mene i koje nisu premasne, a mogu lepo i da me zasiti da budu, naravno, bitne za moj organizam, da budu dobre. Da. A stižeš onda obaveze u školi da uskladiš sa ovim tvojim snimanjima, vlogovima i svim ostalim? Joj, pa za sad sam uspevala, nadam se da ću uspevati i dalje. To je važno. Ja sam u art mediji i tamo sam, mislim, tu sam zbog muzike najviše. Tako da za sad sam uspevala i baš nisam imala nikakvih problema. Čak sve svoje obaveze završim na vreme, odgovaram šta imam. A i generalno moji i profesori i direktori mi stvarno pomažu u smislu, ne mogu kažem, ne maltretiraju me, ali ne forsiraju sad neke stvari, umeju da sačekaju, jer ja uvek sve odradim na vreme. Stvarno, nikad nisam sad izvlačila zbog ovoga čima se bavim. E, to je dosta važno, da kažem i zbog druge dece kojima se može da uzor i koji misle sad samo ćemo biti lepi šareni na društvenim mrežama, nećemo učiti. Dakle, vrlo je bitno da završavate školu i da imate svoje obaveze koje i onda posle toga može što hoće da se radi. Ja i završavam negde za moju struku za pevanje. To i završavam i u srednjoj sam škole da bih to završila. Tako da ja uspevam sve. Odlično, dobro. I nadam se da ću i dalje uspevati. Pa hoćeš. Moj ti savjet, samo lagano. Znaš, jel, mnogo si rano krenula, kao i tvoj onda može da pregorite u jednom trenutku, a bitno je da trajete ceo život, da trajete dugo, da budete sreće, da stignete sve u svoje vrijeme, tako da, zato uvek napominjem i mladim devojkama, kuhinja ima vremena. Ima vremena, za kuvanje ima vremena. Da, mnogim sad se bavite obrazovanjem najviše. Jeste. E, vidim da ovo, ili treba još? Ja sam krenula da smo pričale. Šta ćemo da vidimo? Ja mislim da je ovo... Možeš malo ili misliš da je gotovo? Pa ja bih, ove su ovi rumenčići, već izvadimo. Čekaj, ja sam okrenula i ove što su se malo manje ispekli. I mi da imamo baš ove rumene, njih ćemo. Evo, hoćeš ti? Pa do kraja, kad je sve tvoje, ne bude do kraja. Ajde, kad je neke maskiva. Evo jedan ovde. Da ga malo izbacimo iz ulja. Vidje, Ružo, ono što si ti sve vreme sada pričala, kako... Ne umeš sama, umeš ti, umeš. Što bi rekao moj tata, sve ti mala, znaš samo kad hoćeš. Mislim, meni, tako i ti izgleda. I meni to moj stalno govoreva. E, evo i ovaj još jedan. Da ne bude previše masno, da ga ukrasim. Jel možete proći? Ma, Ružice, ruškajte, kako može. Jel može, mogu se udam? Nemoj još da se udam. Možeš, ali nemoj. E, sada ću mi da presečemo, da vidimo kako iznutra izgleda. Može? Može. Voli? E, to. Šta ćemo prvo? Ćemo prvo tikvicu. Tikvicu, hajde. Jaj, pa iznutra kako pogledajte. Ljudi, ovde si istopio sir. Istopi, pogledajte. Mnogo dobro. A mesce? I mesce, sad ćemo i mesce. E, a mesce je ludilo, gledaj. Iznutra isto. Mesce izgleda. Nemam reći. Ružo,
sad imaš crno na belo. Znači, ja sad imam crno na belo da više niko ne može da mi kaže. Ruro, ti samo vodiš u crno izgled u opelju. Ne. Samo mi da kupi. Pritom, bez stajanja, bez ničega, vidi se da je sve tvojih ruku delo. Prema tome, kad ti neko nešto kaže, ti samo reci izvoli. Izvoli. E, mnogo ti sreće želim na dalje. Hvala puno. Da budeš pozitivna, lepa, raspoložena. Sa novim pesmama i svim onim što ti čini život lepšim, lagodnim. Ovdje si dobrodošla. Nadam se da su sada devojke, a i muškarci koji su me pisali na Instagram zadovoljni, jer je Ruža Rupić upravo bila sa nama. Hvala tebi puno na pozivu. Se moraš da probaš ovo. Aha. Kad si mi pravila, znam da se ne vjeti, ali...